Tu știi, aha. Alo, vai me jebe usta da zaš. Vređa nam nešto kaže, jebem vas, svi makedonci. Šalo bi! Hajde, vratite ti. Si normalan? Šta gaziš, radiš bre? Šta čazimo gaziš? Gazim ga zato što mi što me jebe usta, te zato pričam da mi jebe usta. Ko te jebe usta, nemoj da se tako ponaš. Čazi me, jebe usta. Ima čazimo da diraš te ne bi pucao, si čuo? Izvinjavam se, čazimo. Ko ti preti, čazi me? Aj, Aleksandar, šalim u De Morgan, Aleksandar. Ne bre, Aleksandar, šalim u zatvor, alo bi. Neće tebi niko da dira, bro.